U Južnobanatskom okrugu svakog dana od COVID-19 oboli više od 100 pacijenata. Iako je većina njih sa lakšom kliničkom slikom, dr. Ljiljana Lazić, direktorka Zavoda za javno zdravlje Pančevo, napominje da se ta situacija munjevito menja i da je neophodna vakcinacija kako bi se sprečili teži slučajevi. Trenutno, prema najnovijim podacima, na teritoriji našeg okruga ima oko 880 aktivnih slučajeva obolelih od COVID-19, a na dnevnom nivou bukvalno preko 100 osoba se inficira ovim virusom. Možemo reći da jeste nešto lakša klinička slika u najvećem broju slučajeva, ali iz dana u dan raste broj obolelih koji ima težu kliničku sliku i koji mora da se smesti u naše bolnice, tako da nam se povećava broj hospitalizovanih pacijenata od ove bolesti. Vakcinacija protiv COVID-19 trećom dozom odvija se po planu uz veliko interesovanje. Doktorka Lazić napominje da svih vakcina ima dovoljno, ali da je neophodno da se imunizuju osobe koje to do sada nisu učinile. Na teritoriji Južnobanatskog okruga nismo prešli 50% vakcinisanih osoba i ja i ovim putem apelujem, još uvek nije kasno, vakcina još uvek ima i sada mogu da se jave građani koji žele da prime prvu i drugu dozu vakcine. Kada je reč o trećoj dozi vakcine, mi smo za sada zadovoljni odzivom građana koji dolaze da prime, kojima je prošlo 6 meseci od poslednje vakcinacije i koji dolaze da prime treću dozu. Vakcine ima dovoljno, znači sve vrste vakcina koje su davane u prvoj i u drugoj dozi postoje sada i za treću dozu. Građani mogu primiti istu vakcinu koju žele ili mogu primiti treću dozu neke druge vakcine ukoliko to žele. Svi oni su dobili poruku od e-uprave da je prošlo 6 meseci od vakcinacije i da mogu da dođu. Vakcinacija i revakcinacija kao imunizacija trećom dozom protiv COVID-19 obavlja se na vakcinalnom punktu apoteci Higija, ulici Miloša Obrenovića od 2 do 4. Vakcinalni punkt radi svakog dana i vikendom od 8 do 20 sati.